Veče i sa moje strane. Hvala vam puno na gostoprimstvu, stvarno se lepo osjećamo. Da ne ispadne da svi ponavljamo pa da to nije istina, zaista jeste tako i hvala puno na tome. Ja bih evo ovako javno želela da se zahvalim reditelju Jugu Radivojeviću što mi je izabrao za ovu ulogu i što mi je poverio. Mislim da je veliki zadatak, ja se nadam da će uloga dobro biti prihvaćena. Drago mi je što sam radila sa ovako divnim ljudima koji su zaista sve činili da nam snimanje izgleda dobro. Hvala vam ekipu i nadam se da ćemo veliki uspeh zabeležiti.